Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi zadatak koji je vezan za stepenovanje i korenovanje. Savetujem vam da naučite ili obnovite sve formule iz ove oblasti. Kako rešavamo ovaj zadatak? Postoji više načina kako možemo da ga rešimo. Ja ću recimo prepisati ovu prvu zagradu i prepisat ću ovo 4 na minus 1 četvrtinu plus... Ovdje imam dvojku na 3 polovine, pa sve to na minus 4 trećine. Dakle, kad imam tako ova dva eksponenta nešto na neki stepen, pa opet na neki, to rešavamo tako što nam se ovi eksponenti množe. Znači imam 3 polovine i puta minus 4 trećine, to je prva zagrada, puta 4 na minus 0,25. Ajmo ovo 0,25 da prebacimo u razlomak. 0,25 u obliku razlomka je 25 kroz 100. Pa to možemo da sredimo tako što ćemo da skratimo sa 25, 25 podeljeno sa 25 je 1, 100 podeljeno sa 25 je 4. Znači to će biti 4 na minus 1 četvrtinu minus ovu dvojku što imamo ovde, to je zapravo 2 na prvi. Pa imamo ovde u zadatku 2 na prvi puta 2 na 1 polovinu. S obzirom da su im iste osnove, mi tu osnovu koja je dvojka prepisujemo, a ove eksponente sabiramo, znači imam ovde jedinicu, imam jednu polovinu, dakle to će biti 2 na 3 polovine. Tako da ćemo umjesto svega ovoga imati 2 na 3 polovine, pa sve to na minus 4 trećine. To je sada dalje jednako, 4 na minus 1 četvrtinu, plus ovde ovo množimo, ali pre nego što ga pomnožimo gledamo da vidimo da li nešto može da se skrati, mogu da skratim trojku i trojku sa 3, ovde će ostati 1, ovde 1 i mogu dvojku i četvorku sa 2, ovde će ostati 1, ovde 2, znači ostaje nam ovde minus dvojka, znači to će biti 2 na minus 2, to je u prvoj zagradi, u drugoj zagradi je 4 na minus 1 četvrtinu, minus, opet ovo množimo, znači imat ćemo 2 na 3 polovine puta minus 4 trećine, to je sada dalje jednako. Morat ćemo ovo sve da prepišemo, dakle bit će 4 na minus 1 četvrtinu plus 2 na minus 2 puta 4 na minus 1 četvrtinu i minus, sad ovde skraćemo ovu trojku i trojku sa 3, ovde ostaje 1, ovde 1, skraćemo dvojku i četvorku sa 2, ovde će ostati 1, ovde 2, znači ostalo nam je gore u eksponentu samo minus 2, znači bit će 2 na minus 2. E sad glavna stvar zašto ja nisam rešavao dosta stvari u ovom zadatku, recimo zašto nisam rešavao ovo na minus 1 četvrtinu, ovo na minus 2 i tako dalje, jeste zato što ako pogledam ove dve zagrade, ja mogu ovde da uočim neku razliku kvadrata. Ovde kao da imam neki broj A koji se sabira sa nekim brojem B, to mi je u prvoj zagradi, a u drugoj zagradi imam isti taj broj, to 4 na minus 1 četvrtinu, koje oduzima ovo, od kojeg oduzimamo ovo 2 na minus 2, znači to može se staviti da je B. I šta nam je ovo, na šta to liči? Pa to nam je razlika kvadrata, dakle ove dve zagrade gore liče na formulu za razliku kvadrata, uzet ćemo da je ovo 4 na minus 4 A, a da je ovo 2 na minus 2 B, znači to treba da napišemo da bude A na kvadrat minus B na kvadrat, znači to će biti 4 na minus 1 četvrtina na kvadrat po formuli za razliku kvadrata minus 2 na minus 2 pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, dakle množimo ovo minus 1 četvrtinu i dvojku, dakle bit će minus 1 četvrtina puta 2 minus 2 na minus 2 puta 2. I čemu je to dalje jednako? Ovde imam dvojku, to je 2 kroz 1, pa kad krenemo ovo da množimo, skratit ćemo dvojku i četvorku sa 2, ovde će ostati 1, ovde 2, znači imat ćemo 4 na minus 1 polovinu i imat ćemo 2 na minus 4. To je dalje jednako, sad ako želimo da skinemo ove minuse gore u eksponentima, morat ćemo da pišemo recipročne vrednosti ovim brojevima, znači ovde više neće biti četvorka, nego recipročna vrednost od četvorke, to je 1 četvrtina pa na 1 polovinu minus, ovde opet ako želim da izgubim ovaj minus, obrnuću dvojku, bit će 1 polovina pa na 4. To je dalje jednako, kad imam ovako 1 polovinu, to je zapravo kvadratni koren, znači kao da imam kvadratni koren iz 1 četvrtine minus, a ovde dižem na četvrti stepen, znači to je kao da sam imao 1 na četvrti kroz 2 na četvrti, odnosno to je dalje jednako. Koren iz 1 četvrtine je 1 polovina, pošto koren iz 1 je 1, a koren iz 4 je 2, minus 1 na četvrti je 1,
2 na četvrti je kada 4 puta pomnožimo dvojku sa samom sobom, 2 puta 2 puta 2 puta 2, to je 16. I potrebno je na kraju da izračunamo samo koliko je ovo jedna polovina minus jedna šestnestina. To ćemo moći tako što ćemo prvi razlomak da proširimo sa 8. 1 puta 8 je 8, 2 puta 8 je 16, minus jedna šestnestina. I to je dalje jednako 8 minus 1 je 7 i dole imamo 16. Dakle, rešenje ovog zadatka je 7 šestnestina. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.